Dobroveče, gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo su vesti koje su obeležile dan. 32-godišnja Ivana Narančić preminula je 1. januara u COVID bolnici u Batajnici. Roditelje niko nije obavestio o smrti njihovog deteta punih 5 dana. Doživotna kazna za višestrukog povratnika Ninoslava Jovanovića zbog otmice i zlostavljanja maloletne devojčice. Otvaranje rudnika litijuma koristit će samo kompaniji Rio Tinto i interesima političke elite Srbije, poručili meštani Jadra i Rađevine. Tokom 2020. godine čak 1,56 milijardi komada zaštitnih maski za lice završilo u okeanima. Da li je greškom lekara ili spletom nesrećnih okolnosti porodica Narančić sahranila svoje dvoje od 4 dece? Naime, 32-godišnja Ivana Narančić preminula je 1. januara u COVID bolnici u Batajnici, dok je nedeljama pre toga, kako majka govori, kao osoba sa teškim oblikom dijabetesa bila izložena nemaru i neprofesionalnosti lekara. Inače, niko iz COVID bolnice u Batajnici nije obavestio roditelje o smrti njihovog deteta punih 5 dana. U subotu je sahrana Ivane Narančić, 32-godišnje najstarije sestre od 4 braće i sestara. Bila je dugogodišnji dijabetičar i tokom prve polovine decembra primljena je na odeljenje nefrologije Kliničkog centra Srbije radi ugrađivanja fistule da bi sa peritonomske prešla na hemodijalizu. To nije uspelo jer ima oštećenje krvnih sudova pa je otpuštena kući. Međutim, posle nedelju dana iz kliničkog centra javljaju da rezultati analiza koje su radili Ivani pokazuju da je dobila kliničku bakteriju, te zahtevaju da se vrati u Klinički centar Srbije na antibiotsku terapiju. Vratila se na antibiotsku terapiju i u tom periodu dok je primala antibiotsku terapiju dobila je COVID. Iz kliničkog centra Ivanu prebacuju u Dragiša Mišović jer žive na Čukarici pa teritorijalno pripadaju tom reonu. Kliničko-bolnički centar Dragiša Mišović ne radi peritonomsku dijalizu, imaju samo hemodijalizu. Peritonomska dijaliza radi se u Kliničko-bolničkom centru Zvezdara, Kliničkom centru Srbije i na Vojno-medicinskoj akademiji. Ona je po svim pravilima trebala da ide u KBC Zvezdara jer ima peritonomsku dijalizu i COVID sistem je. Znači, KBC Zvezdara je COVID bolnica. Ona odlazi tamo, naravno, mora da se ugradi kateter, sekuje na preponi, ugrađuju kateter, leči se od COVID-a, šta je terapija ne znamo, ali pretpostavljamo da je dobro. Ona nam prenosi da nema nikakvih problema sa plućima. Mi smo i dobili par informacija i od lekara, ok, stabilno je. Radi dijalizu i u jednom trenutku se radi test kontrolni, ona više nema COVID i normalno prebacuje se opet na nefrologiju odakle je došla, samo zato da bi se izvadio taj kateter koji je stavljen u Mišoviću, ne znam zašto nije mogo i da se izvadi. Znači, ako je neko i napravio intervenciju, znači sad ima ova intervencija. Ali da prihvatimo i to. Dolazi na nefrologiju da se izvade je kateter, ali već sutra dan pojavljuje se temperatura, radi se ponovo test, ona je i dalje pozitivna. To jest, oni ne kažu i dalje pozitivne, ona je ponovo pozitivna. Sada Ivanu prebacuju u Batajnicu u COVID bolnicu. Njeni roditelji pričaju da im je laknulo kada su dobili informaciju da će u Batajnici u bolnici moći da rade peritonomsku dijalizu, pa otac odnosi kutije i opremu koja je potrebna. Da bi se ona sutra dan odmah ujutru javila i rekla ne vrati tata kutije, nema ovde ko da radi. U stvari ima jedna sestra, ona radi svaki 3. dan, ne mogu oni s time da se petljaju. Vode me u salu da mi ugrade centralni venski kateter kroz vrat, tu će raditi dijalizu. Znači, to je 3. sečenje. Dan pre dočeka nove godine Ivana se žali na bolove u nozi i glad, govori majka. U par navrata se dešavalo da je odvedu na hemodijalizu i da se vrati da je ne sačeka njen doručak. Da je ona prinuđena kao dijabetičar da čeka tek ručak, a ona prima 4 puta dnevno insulin. Sutra dan, znači to je 31. strašne bolove ima, kuka preko telefona kad smo se čuli baš i kaže da je noga plava. Ja i ona smo se čule oko podne kad su došli da je vode, evo došli su konačno da me vode na snimanje i to je posljednji moj njen razgovor. Posle toga se više nismo čule.
Doktorka Jasni javlja da je Ivana jako loše, da je CT pokazao da ima tromb i da joj je pozlilo u toku dijalize. 1. i 2. januar prolaze bez informacija o Ivani iz Batajnice. Telefoni zvone, niko se ne javlja, prepričavaju roditelji i tada zovu prijatelja preko kojeg pokušavaju da dobiju bilo kakvu informaciju. Nažalost, čuli su najgoru. Ja sam okrenuo jednog mog prijatelja koji ima nekih veza u zdravstvu, da se raspita, da vidi šta je sa njom. On se raspitao i, nažalost, saopštio mi je da je ona umrla. Do ovog trenutka dok ja s vama pričam, nas niko nije obavestio da je naše dete umrlo. Ni telegram, ni telefonski poziv. Ja i njen otac smo jutros otišli i uzeli smo potvrdu o smrti i njene stvari, ali nas niko nije obavestio. Što znači, mi do danas, dok 3 dana ne bi znali šta je. Danas bi otišli i verovatno doživeli šok kad bi nam rekli pa ona je umrla još u petak. Vreme smrti bez datuma na otpusnoj listi. Zaključni datum na otpusnoj listi 2. januar, a uzrok smrti pneumonija. Ona je preminula 1. januara, priča majka. Pri vremenu smrti, ovde gde piše vreme smrti, ne stoji kad je umrla. Otpusna lista se vodi od 26.12. kad je došla u COVID Batajnicu i do 2. Šta to znači? Da je ona do 2. boravila tamo. Znači, do 2. je bila živa. A mi imamo danas na potvrdi, piše vreme smrti 21.45, 1. januara. Ne, 2. Šta je sad u krivu? Da li je loša otpusna lista greška ili je loša potvrda smrti? Ili neko mnogo nešto muva? Ivanin mlađi brat Marko i drugi sin u porodici preminuo je greškom lekara sa 12 godina, prema tvrdnji majke. Samo da se razumemo da ovo nije politička priča. Mi smo totalno politični ljudi. Umetničke duše smo obe dvoje. Ovo je samo priča da se ne ponovi, da što manje bude Ivana i Marka. Ekipa Slobodne televizije poslala je pitanje u vezi sa ovim slučajem Ministarstvu zdravlja Srbije kao i nadležnima u COVID bolnici Batajnica. Do emitovanja priloga nismo dobili odgovor. Ukoliko ga bude, blagovremeno ćemo obavestiti javnost. Dina Cepenjar, Slobodna televizija. Viši sud u Nišu osudio je doživotnom kaznom zatvora Ninoslava Jovanovića zbog otmice i zlostavljanja maloletne devojčice iz Brzog Broda. Ovo je najteža moguća kazna i prvi put da je sud u Srbiji izrekao kaznu doživotnog zatvora, od kada je ova sankcija uvedena u naš pravni sistem i počela da se primenjuje od 1. decembra 2019. godine. Objavi presude prisustvovali su članovi porodice oštećene maloletnice, kao i brojni novinari, dok osuđeni nije prisustvovao. Ovo je prvostepena presuda na koju odbrana ima pravo da uloži žalbu Apelacionom sudu u Nišu. Jovanović je višestruki povratnik koji je više od 20 godina proveo u zatvorima, a sada se nalazi u pritvoru. On je devojčicu iz sela Suvi Do oteo 20. decembra 2019. godine i zlostavljao je 10 dana, nakon čega je ona pronađena, a on uhapšen 7 dana kasnije. Autolitija protiv najave otvaranja rudnika litijuma održana je juče u okolini Loznice. Više od 150 automobila bilo je u koloni koju su organizovala udruženja Zaštitimo Jadar i Rađevinu, kao i Podrinski antikorupcijski tim. U Autolitiji, organizovano juče u okolini Loznice u znak protesta zbog najave otvaranja rudnika litijuma kompanije Rio Tinto, učestvovalo je više od 150 vozila, zabeležila je Zelena patrola organizacije Vojvođanska zelena inicijativa. Protest su organizovala udruženja Zaštitimo Jadar i Rađevinu, kao i Podrinski antikorupcijski tim. Došli smo danas, nas nekoliko stotina meštana Jadra i Rađevine, da vam još jednom kažemo da ne želimo rudnik litijuma, ne želimo tone sumporne kiseline u našim rekama, ne želimo da dozvolimo Rio Tintu da uništi našu zemlju, nećemo da vam dozvolimo da u naše ime donosite pogrešne odluke, nećemo da vam dozvolimo
da uništite živote 20.000 poljoprivrednih radnika. Nećemo da damo ni metar zemlje naše dece, ne damo ni kap vode okupatoru. Meštani ovog kraja najviše se plaše zagađenja, ali i uništenja poljoprivrede, turizma i drugih delatnosti, jer će, ukoliko se rudnik otvori, čitava dolina Jadra i sva okolna brda biti, kako kažu, zatrovana rudarstvom. Otvaranje rudnika, tvrde meštani, koristit će samo kompaniji Rio Tinto i interesima političke elite Srbije. Tražimo od vlade Republike Srbije i lokalne samouprave grada Loznice da poništi sve do sad nezakonito i nelegitimno donete prostorne planove. Počnite da radite za narod koji vas je tu izabrao. To je vaš posao. Nadležni poručuju da nije u interesu države da se uništi deo Srbije da bi se zaradio ogroman novac. Vlada neće potpisivati nikakav ugovor ukoliko on ne bude u potpunosti odgovarao svim ekološkim standardima, kazala je ministarka rudarstva Zorana Mihajlović i najavila da će biti urađene studije o zaštiti životne sredine. Znači, kada sve te studije budu bile gotove, kada one budu pokazale kako će izgledati životna sredina za 10, 15 i više godina, recimo u Jadru, onda će država sesti i razgovarati o tome da li ili ne i kako potpisivati ugovore o nekom budućem radu. Rudarstvo kao opasna i zagađujuća aktivnost nije moguće u blizini poljoprivrede, smatraju meštani Jadra i Rađevine, a osim rudnika na prostoru sela Gornje Brezovice, Dvorska, Krasava i Cerova predviđena je deponija flotacionog otpada na površini od 150 hektara. Reke će postati opasne za svaku upotrebu, dok će rudnik, flotacije i odlagališta dovesti do ogromnog zagađenja vazduha i zemljišta. Kada sav otpad stigne u Drinu, šta ćete piti? Šta će vaša deca disati? Šta će vaša deca jesti? Dragan Todorović, Slobodna televizija. Nakon što su prethodnih dana bujični potoci preko pritoka reke Lim naneli ogromne količine otpada u Potpećko jezero, ministarka zaštite životne sredine Irena Bujović je nakon sastanka sa predstavnicima preduzeća Srbija vode i Elektroprivrede Srbije najavila hitno čišćenje tog jezera. Na sastanku je dogovoreno da će ta dva preduzeća sprovesti čišćenje, a pored čamaca i mehanizacije potrebno je obezbediti i više stotina kamiona za transport otpada koji će se odvoziti na deponiju duboko u Užicu. Ministarka je pozvala sve lokalne samouprave iz tog dela Srbije da se maksimalno uključe u akciju čišćenja koja će početi narednih dana. Najavljeno je i da će EPS u saradnji sa preduzećem iz Bosne i Hercegovine hitno započeti uklanjanje otpada na brani u Višegradu. Vakcinacija zdravstvenih radnika protiv virusa korona počela je danas u Srbiji, a prvi su vakcinu primili medicinari u Kliničkom centru Srbije. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek kaže da će danas biti vakcinisano oko 3000 zdravstvenih radnika u Srbiji, a samo u Beogradu oko 1200. On je naveo da je među zdravstvenim radnicima velika zainteresovanost za imunizaciju, jer su oni na prvoj liniji fronta i znaju šta je COVID. Vozila sa nekompletnim izduvnim sistemima sa kojih su skinuti katalizatori, odnosno DPF filteri, neće moći da ispune kriterijume oko izduvnih gasova koji će važiti od 5. jula, pa će biti vraćena sa tehničkih pregleda kao neispravna, rekao je danas za Tanjug direktor sektora za vozila Automoto Saveza Srbije Mirko Gordić. On je podsjetio da odložene stavke pravilnika o tehničkim pregledima, koji je donet pre 3 godine, počinju da važe početkom jula, a među njima je i provera izduvnih sistema vozila. Najveća od promjena koje će se sada desiti, pored merenja ovalnosti kočnih diskova, jeste i merenje izduvne emisije prilikom vršenja tehničkog pregleda. Šta to znači? To znači da će određeni broj vozila imati problem da dobije overu tehničke ispravnosti vozila, uglavnom zbog neispravnosti samog sistema izduvnih gasova. Šta se dešava? Generalno, dosta vozila ima da su sa neispravnim tim sistemom za odvođenje izduvnih gasova u pogledu nekompletnosti
to je da su na vozilima uglavnom poskidani katalizatori ili kod benzinskih motora ili DPF filteri, takozvani kod dizel motora, prvenstveno iz razloga što su kao zamenski dosta skupi za nabavku i ponovnu ugradnju. Kako je to nije mereno do sada, ovde se napravila takva praksa da kad to nešto ne radi, to se može ukloniti i auto će, uslovno rečeno, normalno nastaviti da radi, ne razmišljajući se mnogo o kvalitetu izduvnih gasova i zagađenju životne okoline. Predsednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić zakazao je vanredno zasedanje parlamenta 20. januara. Na dnevnom redu naći će se svi predlozi zakona usvojeni krajem decembra, a koje je predsednik države Milo Đukanović odbio da potpiše. Podsjetimo, u tom paketu zakona se, pored ostalih, nalazi i zakon o izmenama i dopunama zakona o slobodi veroispovesti. Usvajanje tog zakona predstavljalo je okidač za prošlogodišnje litije, koje su i dovele do promene režima i odlaska DPS-a sa vlasti nakon punih 30 godina. Tokom 2020. godine proizvedeno je oko 50 milijardi komada zaštitnih maski za lice, a procenjuje se da je 1,56 milijardi komada završilo u okeanima, pokazuju podaci grupe Oceans Asia. U izveštaju su navedeni zastrašujući podaci o zagađenju okeana tokom pandemije, a s obzirom na količinu maski koja je završila u njima, to je veliki problem. Procenjuje se da je za raspad plastične maske potrebno čak 450 godina. Takođe, u izveštaju se navodi da će oko 3% od 52 milijarde proizvedenih maski završiti u našim vodama. To su zabrinjavajući podaci jer plastični otpad godišnje usmrti oko 100.000 morskih sisara i kornjača, više od 1.000.000 morskih ptica i mnogo više ribe, beskičmenjaka i drugih morskih bića. Plastični otpad ne utiče samo na morski život, nego i na obalske zajednice, ribolov i ekonomiju. A da vidimo kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se sutra u isto vreme. Prijatno večer.